parka Železnička stanica je vidno krenula. Znači, šta smo prvo radili? Prvo smo odradili ove prelepe staze od prirodnog materijala. Odradili smo cvetne, buduće cvetne leje, postavili smo klupe, osvetljenje, uklonili smo suva, stara i bolesna, rizična stabla, naravno u skladu sa propisima i po odobrenju komisije. I šta nas još sad čeka, evo, kad bude prošla ova zima, s proleće ćemo nastaviti sa rekonstrukcijom, znači ravnjamo travnatu površinu, znači formiramo jedan lepi novi travnjak, sadit ćemo živu ogradu podužno, naravno cvetne leje, hidrante smo obezbedili, tako će biti i nesmetanog zalivanja, održavanja i nege, treba još da se postave kanice za smeće i pretpostavljam da će svaki put nešto da bude još kao novina, nešto da se doda eventualno oko nekog cvetnog materijala i to bi bilo to što se tiče ovog parka.